gost portala Happy Televizije Mladen Šarčević, ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Ovako, primjeri iz prakse su nam pokazali da su poslodavci zadovoljni rezultatima dualnog obrazovanja. Kako je iskustvo vašeg resornog ministarstva? Pa to je jedan dobro započet posao i mi zajedno sa Privrednom komorom smo odlični saveznici, ali i treći u nizu su znači, ljudi kojima su ti radnici potrebni, a to su kompanije. I zakon koji smo mi napravili je po uzoru na Švajcarsko, ali prema srpskim uslovima, tako da kompanije s nama zajedno kreiraju potrebe tržišta, a onda naš Zavod za unapređivanje vaspitanja i obrazovanja kreira programe, to prolazi Nacionalni prosvetni savjet i onda se uključuje u rad kompanija, odnosno škola. Pošto se to radi o dve diplome, vi dobijete u školi diplomu za opšte obrazovne predmete i neke opšte stručne, ali u kompaniji dobijete za usko stručnu praksu. Tako da, kad se pokaže da je dobro osmišljen program, onda on ide dalje. Ako je nešto u programu pokazalo se da nešto ima, znači radi se ta evaluacija programa i onda se postavlja drugačiji odnos teorije, prakse i predmeta koji su usvojeni. Mi smo u prvoj godini imali samo 3 dualna profila, imali smo oko 400 đaka. Već druge godine smo izašli na 4.500 učenika i imali smo 30 dualnih profila, od toga je 10 bilo za avijaciju baš. Sada imamo 42 dualna profila i ove godine će biti preko 7.400 učenika. Tako da je to jedan sistem u narastanju i izrađen je zakon o takozvanim dualnim studijama, koji daje mogućnost da se ovaj proces nastavi i kroz visoko obrazovanje. Ali prosto je u planu proširenje inicijative ili... Pa vidite, to će se širiti u onoj meri koliko privreda zahteva. Vi ne možete napraviti sistem da ponete 100.000 učenika kroz dualno, a privreda nema da joj zaposli. To je vezano jedno sa drugime. Znači, kako privreda narasta, tako narasta i dualno obrazovanje, ali se gase neki stari profili. Ne treba da imate u srednjoj stručnoj školi profil bravara, koji to radi na jedan standardan, klasičan način, bez prakse, koji neko neće sutra ne zaposli. Nego onaj bravar koji radi kroz kompaniju, koji dobija neke druge vidove obuke i prakse i onda nema potrebe da držimo dva ista obrazovna profila po jednom starom modelu i po novom. Tako da se ceo sistem blago menja, ostaće naravno veći broj srednjih stručnih škola za razne tehničke, medicinske, ekonomske, druge struke i gimnazije koje se reformišu za studije. Samo i da je fond dobio vašu podršku za proširenje kapaciteta. Da li možda vaše ministarstvo ima u planu i neke druge fakultete i ako ima koji? To je sad posao koji tek radimo. Radimo studiju izvodljivosti, za fond su obezbeđena sredstva. Trudit ćemo se da sad nađemo sredstva za verovatno kredit iz Saveta Evropske banke. Znači, to je studij izvodljivosti koju su nam oni platili. U Beogradu treba da se rade dva centra sa po 3 fakulteta u zgradi. Jedan je na Novom Beogradu u zoni Airport City-a, tamo se radi biološki i geografski bezbednost. Ovde u blizini Hajta treba da se rade umetnički fakulteti, takođe na jednoj parceli. I onda imamo pojedinačne studije za ETF, imamo studije za studentski smeštaj, imamo studije za eventualno proširenje matematičkog fakulteta i još druge stvari koje budu sami fakulteti istakli kao potrebu. U Nišu smo počeli da širimo elektronski kao najbitniji, postali smo kamen temelja za novi 7000 kvadrata i laboratorije. U Novom Sadu se završava tehnološki park gde Fakultet tehničkih nauka dobije svojih 10.000 kvadrata. Tako da je ekspanzija i infrastrukture jako bitna za proširenje fakulteta. Strategija do 2030. godine treba da nasledi i kontinuitetu nastavljeno što je strategija do 2020. godine započela. Sa mnogim novinama i mi smo mnoge stvari već uradili, već funkcioniš celo kupno, znači obrazovanje i nauka i ove poslednje teze treba projektovati za sledeću deceniju prema dobrim uzorima u svetu, prema nekom našoj viziji razvoja privrede i društva, tako da to rade veliki timovi. Izjavili ste da će biti sistem napredovanja nastavnika. Tako je, to je započeto prošle godine, to je promjena zakona o platama. Stalo se zbog i odnosa sa MMF-om i vjerojatno je ostatkom para u tom trenutku, ali je već za 2020. u 1. januara najavljen da taj model će da funkcioniše. 6 ministarstava radi na tom projektu i nadležno ministarstvo je državne uprave, lokalne samouprave. Mi smo obnovili sastanke gde smo definisali dalje sve još nedostatke kataloga zanimanja i tu će postojati 4 grupe, odnosno 4 nivoa po kojima radnici u obrazovanju po jednom struka mogu da napreduju. Zato smo mi u školama osnovali timove za kvalitet, pravilnike koji kažu da ste imali toliko napredovanja, toliko dobrih nekih poteza, prelazite u stariju grupu platnog razreda. Isplati se raditi dobro, jer ko dođe do tog najviše 4. stepena zvanja, a radi u osnovnoj srednjoj školi, izjednačit će se platom profesora sa univerziteta. To nikad nije bilo i mislim da će jako motivisati ljude u prosveti. Hvala vam. Hvala vam.